Ovo vreme je za žurnal. Bez obzira što je izborna tišina, ekipa ove emisije ipak voli svog vođu više nego svoju familiju. Žurnal. Autor emisije Ivan Ivanović je povodom vikenda spavao duže i ustao kasnije nego inače. Svi te vole, dragi Ivane, pa i tvoji psi koji su čekali da ti ustaneš i trpeli u tišini. Autor Ivanović je prošetao centrom Beograda i obišao opštinu Vračar. Ivanović je prošetao vračarskim ulicama, jer trotoarom ne može da se prođe. Ivan Ivanović je proveo veče gledajući televiziju. Gledao je fudbal, gledao je seriju na Netflixu, ali nije gledao Pink, jer to ne može da se gleda. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.